Ben. Ciki! Čuješ li me? Dođi ovamo kad ti kažem. Nemoj da ti ponavljam, čuješ li me? Tačo ću novoga kupit. Pijem sve si mi bliže, šta li sam na tebi to videla? Jedno ću me opičo, sve to se zemizam. Živote, a gdje si mi ti? Ljubavi! Kako si mi lijepa, malo su ti krajevi čini mi se pošli, ali si mi sva pre. A šta da? Sidi, brzo ti pričam nešto. Priđaj mi. Prvo da popiješ nešto, što ćeš? Ajde valajan žuti sokića koji imaš. Bezobraznice jedno. Uzet ću ti jedan cigar, šteku sam doma zaboravio. Koji si sad bezobrazluk napravila, samo mi to reče. Znaš je Radule? Radule? Radule bre, onaj kamataš da žena... Znam Radule, češ ko ne zna Radule u gađu, pa nego sam potpuno nešto. Bila sam ti s njima ođe na sinoć. Gdje? Što priča? Ođe. Daši mi lupa na vrat, katastro. Dolazi ti je Darko. Yes. Jelena, otvori, ukupa Milu, razvalit ću vrata, Jelena! Kuku, ne mogu te vidjeti, jesmo otvorilo? Nečuli se bud. Jelena! Jelena! Viđivala, neka i on jednom ta vrata poljubio, znaš?